Pa ne znam, to, mislim, pazi, postoje primjeri i jedni i drugi. To sad zavisi, tu je opet taj društveni, pa čak i politički faktor u pitanju. Znači, kako se ti ljudi tamo u zatvoru, kako se prema njima ophode, šta rade, koliko oni tamo, što ti kažeš, jeli mogu da se resocijalizuju, a koliko samo utopi dođu u novu ekipu, možda čak i bolju nego onu koja je napolje. Onda odatle završavaju poslove. Druga stvar, ja koliko sam čuo u tim zatvorima, mislim, sva sreća i nisam još Nisi bio. posjećivao, nisam posjećivao takve ustanove. Mislim, jesam, igrali smo predstavu u Kapi domu u Valjevu, ali nisam išao službeno tamo. Dobar deo i tih čuvara, policajaca ili kako god, su korumpirani, da se tamo također rade različite stvari. Tako da, kako kažem, zavisi naravno kojim slučajem, zbog čega je neko odšao. Ako ljudi odu zbog privrednog kriminala, tamo oni odleže po kradu, recimo, ne znam, koliko, desetine hiljada evra ili stotine, odleže tamo 2, 3 godine, dobije uslovno još 2, 3, izađe čovjek, nastavi normalno živi. Ako je neko tamo otišao kao ubica ili kao narkodiler ili kao neko ko se bavi tom vrstom krivičnih dela, čisto sumnjam da tek tako može da se vrati u normalu poslije kad izađe iz zatvora, nego nastavi opet verovatno na neki način. Smatram da je to individualno, da naravno tu mora da postoji pomoć, jeli ljudi koji to prate slučaj, koji razgovaraju, koji gledaju, da možda nađu i tim ljudima kad izađu iz zatvora posao. Mnogo je tu, postoje tu dosta stvari. Recimo, jedna od stvari koja je dosta opasna je osuda okoline. Ti sad, na primjer, neka žena sada vidi čovjeka, nekog i hoće da suda za njega. Ako je on ležao u zatvoru, ako za njega pričaju ovo ili ono, ili ako je u porodici imao nekog koji je ubio nekog, ili ako mu se neko, bilo samoubistava u porodici, tako nešto. Tu odmah imaš, znaš, nemoj oni ovo, ono, znaš, bilo je to, bilo je tako. Sad ja ne kažem da ni taj faktor treba potpuno isključiti, ali realno po te predrasude, odnosno osude, bez bilo kakvog znanja se vrlo lako kače. To je ono što smo pričali na početku razgovora, samo druga vrsta. Ali generalno, tako da, ne znam, mislim da je dosta individualno, da nekim ljudima je zatvor značio, jeli, da dođu u sebi, da se osveste, dok je drugi samo još više povukao u tom pravcu, pogrešnom pravcu. Ne znam, jesi ispratio da je zatvor u Mitrovici poveo neku inicijativu da recimo štićenici treniraju pse lutalice i da ih dresiraju i da tako u Nisam, stvari. ali vrlo interesantno. Ako su to uradili, pazi, moj otac često, kad razgovaramo, ima naviku da kaže ja bi te sve iz zatvora, pošto tamo u Valjevu i protiče reka Gradac, verovatno si čuo, Kolubara i Gradac. I sad kaže, da sređuju obalu Graca, da sklanjaju ovo đubre, kamenje, ovo ono. Pazi, ja mislim da zaista te, šta, kaže, dodem u zatvor da se odmorim, to inače svi pričaju. Imam 3 obroka, malo čitam, malo dižem tegovi, šta me briga. Još 1000 dnevno. Još, da, ne znam koliko je dnevno. Nije to baš tako, narode, da je tako, svi bi otišli u zatvor. Znači, zatvor je zatvor, kakav god bio. Mogu da ti daju, ne znam, svaki dan da jedeš Nutelu i ne znam šta već voliš, ali zatvor je zatvor, da je tako lepo, svako bi nešto pravio, potišao. Ali generalno, smatram da te zatvorenike treba uposliti. I to je verovatno u psihologiji, nije verovatno, sigurno postoji, znači, taj sistem kako, koliko mora da radi, koliko mora da odmara. Znači, iskoristiti i naučiti ih tamo različite zanate, to postoji po zatvorima, da se uči neko da bude tesar, stolar, zidar, ne znam, već da, opan, kako se zove, Obućar. obućar, bravo. I ljudi zaista tamo nauče dosta stvari i onda kad izađu mogu to da primene i da zarade i tako dalje. Tako da mislim da su ta inicijativa konkretno za koju si mi sad rekao je jako interesantna.